kada sam nedavno kolegama iz dopisničke mreže rekla da mi ovde obeležavamo dva jubileja, dakle 30 i 50 godina, moja draga koleginica iz Niša, Lidija Georgijev, mi je rekla ovako... Za cari, brate! Za cari, da. Kaže, baš to jajce sve s dve žlčiće. I ja sam razmišljala i rekla sam, stvarno je s dve žlčiće. Tako da... Jest, skromno, ali moram da kažem, mnogo godina je prošlo, kao što rekao smo, menjalo se sve, menjala se i tehnika, išli smo od filmske kamere, znači trofejne kamere iz Prvog svetskog rata, preko analogne tehnike, digitalne. I evo sad radimo sa tehnikom da kada se iz Pirota sa ulice uključujemo, Piroćanci prođu i kažu, vama li zapade najmalečak? Misleći na telefonca koja se uključuje. U svakom slučaju, kao što je i Bane rekao, zahvalni smo gradu koji je imao sluha da nam obezbedi prostor, da se ne bi više šetali i zaista imamo sada divne uslove za rad, nadamo se da ćemo dobiti i malo bolju tehniku. A ja moram da kažem, novinarstvo vam je kao kulinarstvo. Dakle, svi dobijemo iste sastojke, ali od veštine kuvara i začina koji kuvar stavi zavisi kako ćete jelo da dobijete. Mi smo se svih ovih godina trudili da ne budemo, da nam jelo ne bude ni pljutavo, ali ni prezačinjeno. E sad, ako smo nekom umeđu vremenu malo zapaprili čorbu, to nam je valjda posao. Mnogo mi je drago da ste svi ovde i želim da sa vama, svima, podelimo radost i ovaj jubilej. Lepo se osjećajte i hvala vam što ste.